Kudevi bake i djede, ne uručim pakete, pošto su ova moja dvojica bili zalutali. A ko će mene stići? Je li ima dole iko da živi? Nema. Aha. Jadne životinje, preplašene, mrtve. Evo sad ćemo njih vama dati. Pa nadamo se da više neće tres, nadamo se da je prestalo. Pa bit će još manjih. Bilo je jutro, jel da? Bilo je jutro, bilo je noć. Nemojte vi u kući ulaz. Ne smijemo ulaz. Rekli su vam, jel tako? Ma nije se još niko bio što... Nije još niko bio. Dobar dan. Evo, dobro dan. Evo vam Stevo i Mire. Da. Želim vam dobar tek. To vas pomažu moji prijatelji i ja. Hvala. Puno, hvala. Pa ništa, imate tu i soka i vode i svašta nešto. Dobro, dobro. Eto, živili vi meni. Ako Bog da... Ako Bog da kad se drugi put vidimo da budemo nasmijani. Da ne bude na ovaj način. Da ne bude na ovaj način. Tako, ja ću doći posjetiti ovu vamo. A gospođu. Gospođu. Da. Opet ću doći kod njih posjetiti. Pa eto doći pozvati vas. Dobro. Ako Bog da će biti sve u redu. Dobro. Želim vam svako dobro. Puno hvala. Ništa, hvala Bogu.